Dobar dan, dragi gledaoci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije Medijske kuće Centar. S nama je Miloš Simović, jedan od članova organizacijnog odbora sad narodnog protesta u Borči, koji je aktuelan bio ovih dana. Pomoz Bog, Miloše. Bogom pomogu i hvala na pozivu u vašu emisiju. Miloše, ajde, objasnili ste za svinsku glavu. A kako objašnjavate ove optužbe da ste vi u stvari projekat režima, odnosno da je SNS vas na neki način organizovao i pokrenuo to? Možda najbolji odgovor na to pitanje jedan deo intervjua jednog od takođe suorganizatora ovog protesta koji se odigrao u nedelju, koji je jedan od članova dakle, tog organizacionog odbora odgovorio na taj način na to pitanje koje mu je novinar koji je s njim pravio intervju postavio. Slično je bilo pitanje, mislim, i on je odgovorio onako ljudski kako zapravo i treba čovjek da odgovori, i to je najbolji odgovor koji je mogao u suštini, da li je iskren, i ono što je suština cele ove priče. Kaže, znate šta, kada sam pre godinu dana u letnjem periodu izlazio ovde u naselje da protestujem protiv, ne znam, visokih cena goriva, protiv akciza i protiv bilo čega, onda su me proglasili za Đilasovog izdajnika i za, ne znam, stranog plaćenika i tako dalje. Danas, kad opet u svom naselju protestujem na ovu vrstu uvrede, provokacije većine građana Borče i Srbije, danas sam, šta, Vučićev, ne znam, plaćenik, opet batinaš, bot ili bilo šta drugo. Mislim, ljudi, mogu ljudi u ovoj zemlji, koji žive u ovoj zemlji, srpski narod, većinski, da se pita za neke stvari u zemlji koja je njihova. Da iznosi svoje javno mišljenje. Ja ne znam šta je tu toliko sporno. Ili šta god da kažete da bilo kome odgovara, svako vas etiketira kako njemu odgovara. Ajde, neka se dogovore da li smo Đilasovi plaćenici ili smo Vučićevi botovi, kako to svi sad vole da pričaju. Dakle, mi smo građani Borče koji su se okupili da iskažu svoj revolt na onaj ružan gest koji je načinjen, o kome govorimo sve ovo vreme. I to je jedino što nas je okupilo. Koje političko opredeljenja, da li je, ne znam, član ovoga ili onoga, koga to briga? I mi imamo realan problem. Ali vas optužuju da ste vi u Dverima. Pa dobro, da, da kažem, jedna dotična koju sebe samo naziva spisateljicom, ima najlepše prezime na svetu, tako ću je predstaviti. Navela je, da parafraziram, na nekoj društvenoj mreži istog dana, kako je rešila ekskluzivno, otvorila je oči svetu i javnosti, ko sam zapravo ja, koji, eto, igrom slučaja tog dana, dogovoreno je sa ljudima koji su zajedno organizovali taj protest da se obratim i medijima i da i okupljenima na tom skupu. Navela je, sad negde pokušat ću da citiram, da sam ja zapravo član glavnog odbora Dveri, da sam bio kandidat na prethodnim gradskim izborima na listi Dveri Dosta je bilo, što je tačno. Pritom, znači, apsolutno to ne opovrgavam. I da sam projektni menadžer i marketinški menadžer humanitarne organizacije Srbi za Srbe. E sad, ima tu jedna greška i ja bih morao malo to da ispravim, istine radi, da gledalci prosto znaju. Što se tiče humanitarne organizacije Srbe, ja 2 godine nisam u toj organizaciji. Kao što kažem, i rekao sam već, bio sam u toj organizaciji, radio sam u njoj, ponosan sam na svoj rad u toj organizaciji, ali više nisam deo te organizacije. Međutim, šta i da jesam deo te organizacije? I da je to tačno, a nije tačno. Šta je sporno kod humanitarne organizacije Srbi za Srbe? Jer to što su do sada pomogli za svojih 13-14 godina rada preko 3.500 socijalno ugroženih porodica sa više dece na području Kosova, Metohije, Republike Srpske, regiona uopšte. Jer to što su prikupili preko 3 miliona eura pomoći i transparentno to sve ispratili na jedan način na koji niko ne radi, ne bavi se humanitarnim radom u našoj zemlji. Dakle, najtransparentniji mogući način. Što postoje i rade u preko 10 organizacija ogranaka širom sveta. Ili je sporan sam naziv njoj organizacije, pa je zbog toga iskoristila malo priliku da se obrati nekoj svojoj publici, da malo pokupi neke, jeli, opet političke poene i da pokuša čitavu stvar da ispolitizuje. Ja vam kažem, što se Srba za Srbe tiče, to je organizacija, kako reče jedna moja prijateljica novinarka, sa najlepšim imenom i najlepšim nazivom. Kao što je suština da je i ta, nazovimo, spisateljica, žena koja možda i ne razmišlja na jedan dobar način u ovom društvu, ali svakako ima de facto najlepše moguće prezime
U pitanju je Biljana Srbljanović, dakle, nisam želao nešto pretjerano da pominjem. A s druge strane, da, član sam glavnog odbora Dveri, šta je tu sporno? Svaki čovjek ima pravo na političko opredeljenje. Mene nisu Dveri opredelile da ja dam svoje mišljenje na ovu temu, već to što sam ja građanin ovog naselja, od svog rođenja, dakle, 32 godine tu živim, školovao sam se tu, radim, podižem svoju porodicu. I kao i ostali ljudi. Dakle, ljudi moraju da shvate da postoji narod, političari moraju da shvate, da postoji narod koga politika ne zanima, kad imaju realan problem, okuplja ih realna stvar koju žele da reše. I po tom osnovu smo se mi okupili. Ajde, dozvolit ćete, čitavu politizaciju događaja nije napravio niko od nas. Od ljudi koji su želeli da izađu, da se oglase i da ovo osude, što je učinjeno u Beogradu, u centru Beograda, ovaj skandalozni gest. Već su upravo politizaciju događaja napravili svi oni ljudi poput, ne znam, Balše Božovića, poput Gordane Čomić, poput Sergeja Trifunovića i njima sličnih, koji su se brže bolje ponudili da budu, eto, na usluzi ugroženom Đuraju i da odu kod njega da, jeli, jedu vruće pecivo i burek u znak solidarnosti s njim, kako je on tobože, ne znam, ugrožen. Znači, upravo su ti ljudi dali politizaciju čitavoj toj priči. A vas je li neko kontaktirao od tih građanskih političara kad su došli do PKD? Da vas pitaju sam čisto lično da se uvere da li ste fašisti, nazovem. Apsolutno niko. Dakle, brže bolje su požurili da događaj osude, da ljude nazovu neofašistima, bukvalno takve nazive su iznosili, to su javno vidi, postoje snimci na društvenim mrežama i i sami televizijski kamera koje su to obeležile. I najoštrije su osudili neko naše divljanje, neke gestove neljudske, ne znam, protiv čovečnosti, kako su čovjek je ugrožen samo zbog toga što je Albanac i tako dalje. Dakle, niko s druge strane nije uzeo za shodno da sedne, da porazgovara, da pita, da se malo informiše. Pa ja ću vam reći da, evo, konkretan primjer tih, nebitno da li su opozicije vlada, znači videli ste, bili ste u nedelju. Mogli ste da vidite tu ljude raznih nekih političkih opredeljenja. Ali, da, čak sam iz Demokratske stranke vidio. Ali realan problem, ljudi su se odazvali kao građani tog naselja i te okoline jer su prepoznali šta hoćemo da kažemo i koja je poruka. Gde su, ako su već oni predstavnici određenih organizacija, zašto njihovo članstvo i ne znam, nikovi ljudi nisu dolazili na te događaje da podržavaju, nego su dolazili na događaju u nedelju. Koje god da su organizacije u pitanju političke, nije bitno, nego dolazili su da podrže, pa kao građani. A to političari ne mogu da shvate. I to je, između ostalog, jedan problema naše zemlje, što političari žive neke svoje virtualne živote i određeni su od naroda i ne mogu da shvate da ovom narodu jednostavno dosta više bilo kakvog oblika nepravde nad njim. Na jednoj velike televiziji je Peka Đuro se pojavio sa svojim advokatom i su i vas zvali kao drugo mišljenje, makar telefonski. Ne, osim, niti nama to da kažem iskreno treba, telefonski pošto mi pozdravljam, mogli da dođe, apsolutno bi se svakom javili, kao što smo ovog dana stali ispred novinara, dali izjavu, odgovarali na pitanja, bili ste tu, videli ste koliko novinara, kog god je postavio pitanje, dobio je odgovor. Dakle, pomenu ste i vi, eto, gostovao na jednoj nacionalnoj televiziji, dan kasnije već Mon Đuraj, i sa svojim advokatom, koji inače takođe učestvuje aktivno u političkom životu Srbije, dakle, čovjek je, pored toga što je advokat, i političar, i pritom se otvoreno zalaže za, da kažem, nezavisnu državu Kosovo. Stvarno? Pa, mislim, to možete pročitati u javnosti i u medijima. Znam da je bio protikandidat Sergiju Trifunoviću, jeste. Nisam pročitao. Pa imate u medijima raznim njegov neku vrstu programa i tako dalje. Znači, Olenko, tako nešto. Olenik, čini mi se da je. Ali kažem, okej, on je advokat i šta je sporno? Čovjek se bavi politikom i advokat je. I to je u redu. A ako je neko od nas slučajno, ne znam, na bilo koji način imao veze sa politikom ili ima, šta onda mi ne smemo da iznesemo drugu vrstu mišljenja? Kako to politika nekome dozvoljava da iznese mišljenje po određenoj temi, a nekome ne dozvoljava. Dozvolit ćete da moraju da budu jednako za sve, znači prava. Može je problem to što niste u nekom kalupu, ne znam u što da vas stave. Pa to je njihov problem. Niste na dugme njihovo. Pa to je problem samo njih, ne nas. Ureja su podržali, osim političara i eto i mediji, neke nevladine organizacije. Da, Srbi za Srbe zvanično nisu vas podržani, nisu učeni. Kako je to mam posla? Ljudi, ja sam to i rekao, negdje odgovorio, negdje je bio neki komentar. Da ne ispane sad da su... Apsolutno ne, znači ostavite, ja pozivam sve javno, znači ne znam apsolutno ko može da se drzne, da dozvoli sebi, da po bilo kom osnovu, na bilo koju temu, mimo humanitarnog rada, pomene u bilo kom drugom kontekstu tu organizaciju. Znači,
ostavite ljude da rade svoj posao, dobro, rade ga da maksimalno korektno. Ne, ne, kažem, naravno. A druge organizacije su vas neki podržali da su došli ono kao... Mi nismo nikoga, da vam kažem, ni zvali osim građana našeg naselja. S druge strane imate, ne znam sad, postoji određena, ne mogu da sjeti kako se devojka zove, Sofija Totorović, mislim da je da, koja je, eto, bila kao predstavljena kao komšinica u naselju, koja je žela da se solidariše sa gospodinom Đurajem, koja je na ljudskoj osnovi njemu prišla, na emotivnoj osnovi mu prišla i tako dalje. Eto, nije, i ona je brže bolje, jeli, nas osudila sve tu naselju, sramote u kom naselju živi, sramote postupaka njenih sugrađana, njenih tu komšija. Što se nje tiče, ja sam pripremio, evo, to mogu i da pokažem igrom slučaja, u javnosti je isplivala baš nekim čudom dan nakon tog događaja fotografija. I ovo, kamera neka zabeleži, ovo je jedini moj komentar, ovo je znači Sofija Todorović iz naselja Borča, koja kaže da je kao građanka u emotivnom smislu stala na stranu gospodina Đuraja u zaštitu njegovog nacionalnog identiteta, ne znam, prava, ne sme niko da bude ugrožen i tako dalje. Evo, šta biste vi odgovorili na ovu fotografiju? Ili ima potrebe da se bilo šta odgovori? Nema komentara. A jel biste u neki TV duel došli sa njom ili... Ne, čujte, da se bavimo sad tu čaršijskim, vašijskim pričama. Ne, ali sad pričama. Ste vi pokazali njenu sliku. Pa idu i naše slike. Evo, mene novine neke dnevne. Juče sam bio prekjuče gubitnik dana. Ona rubrika, imate dobitnik i gubitnik dana. A da, u Blicu. Ja sam, dakle, bio sam gubitnik dana. Jer sam... A zašto? Pa oni objašnjavaju da smo mi kao predvodili neke ultradesničare, opet smo ultradesničari i dalje, kao u nameri da oteramo gospodina Đuraja. Ja ne znam da ste vi negde, bili ste prisutni, čuli da je neko od nas rekao da on treba se otera, da treba da zatvori pekaru ili bilo šta drugo. A onda nastava kako je onda ipak popularni Đura odoleo svim tim pritiscima i ostao da radi. A sledeći dan, već u drugom broju istog tog lista, gospodin Đuraj je bio pobednik dana. Zato što je, samo je priča okrenuta na drugu stranu, zato što je uspeo da se odupre, ne znam, pritiscima ultranacionalista i tako dalje. Mislim, opšti jedan haos. Tako da, ja sam i tad rekao, nedolju ponavljam i sada. Ne želimo mi da se ponavljamo i da učestvujemo sad u nekim dalje šaradama, na ovu priču treba staviti tačku. Svako je pokazao ovih prethodnih dana ko je i šta je. I često ja govorim, ne pada sneg da prekrije breg, nego da svaka zverka pokaže svoj trag. Tako je bilo i u ovom slučaju. Mi smo rekli šta smo imali, objasnili smo to vrlo temeljno i postupno. Ko to nije shvatio, ko je to ignorisao i opet težio da to predstavi na neki svoj način. Svaka mu čast, samo napred, ako je nekom lakše da mene i ljude iz naselja zbog toga naziva ultradesničarom, fašistom, ne znam šta, meni je bitno da moji komši i prijatelji znaju ko sam ja, da ljudi koji dugi niz godina rade sa mnom, sarađuju po bilo kom osnovu, moja porodica, da oni znaju ko sam, šta sam i kako sam, a šta će mediji i javnost pričati o vama, to, mislim, niti zavisi od vas do kraja, u krajnjoj liniji, niti treba čovjek da se time opterećuje.